Putar javnog komunalnog preduzeća Komunalac Vrbas danas su izveli prvu ovogodišnju akciju sanacije udarnih rupa na kolovozima u Vrbasu. Trenutno se nalazimo u ulici Palih Boraca, počeli smo sa sanacijom udarnih rupa. Vrbas ćemo raditi u narednih 5-6 dana, zatim prelazimo na naseljena mesta. Nadam se da ćemo ovo završiti do 20. maja, da bi trebali da počnemo da farbamo. Ja apelujem dalje na građane, na vozače, da paze dok radimo, dok otvaramo udarne rupe, da prate signalizaciju saobraćajnu, pošto će biti dosta otvorenih rupa, a mi ne možemo odjednom stići na svako mesto, tako da pripaze malo na otvorene rupe da bi bio što bezbedni saobraćaj. Još jednom apelujemo na vozače da poštuju saobraćajne propise i obrate pažnju na saobraćajnu signalizaciju postavljenu oko udarnih rupa koje su u pripremi za sanaciju.